Pozdrav svima iz Kulturnog centra Novog Sada. Nismo neko vrijeme obrađivali ovu geopolitičku situaciju u Evropi, u Heartlandu, u srcu svijeta, ovdje na Euroazijskoj ploči i vrijeme je da nešto o tome kažemo. Ja se ne mogu vraćati u početak, tako da imate nekoliko mojih predavanja, nađete ih na Kulturnom centru Novog Sada o ratu u Ukrajini. Radili smo i 100 dana i 500 dana, tamo imate sve detaljno objašnjeno koje su sve te silnice dovele do ovih događaja, a sad ulazim u predavanje s pretpostavkom da vi već nešto o tome znate i vjerujem da i znate. U ponedjeljak 26.2., znači neki dan, francuski predsjednik Macron okupio evropske čelnike u Elizejskoj palači na radnom sastanku. Navodi se zbog eskalacije ruske agresije posljednjih nekoliko tjedana. Imamo sličnu situaciju u Gazi, kao i u Ukrajini, i nisam vidio da se neko okuplja radi eskalacije u Gazi. Tako da ta ruska agresija, to je jedna etiketa, ipak su tu stvari puno složenije. Ono što vam hoću ovdje naglasiti, da ću u ovom predavanju koristiti kao inače, isključivo i jedino izvore sa zapada, njihove dokumente, izjave zapadnjačkih zvaničnika i izjave, članke, autorske tekstove iz zapadnjačkih mainstream medija i ništa drugo. Slovački premijer Fico, kad je čuo da se okupljaju u Francuskoj, rekao je da se od te agende i tog materijala koje je dobio za raspravu naježio, da su mu trnci prolazili kroz kičmu. I on dobro primjećuje da se nigdje čak nije ni spominjala riječ mir, već se isključivo govorilo o visoko sigurnosnim rizicima. To vam je ono ko kad kaže humanitarna intervencija, to vam je novo govor tih zapadnjačkih globalista, koje nemojmo brkati sa građanima Zapada i posebno Amerike. Nego to su te elite, često otuđene elite, koje je prošli američki predsjednik nazvao duboka država, deep state, tako ih je krstio. Fico ukazuje da je sazivanje sastanka dokaz da je strategija Zapada u Ukrajini propala. Mi ćemo reći nešto da li je propala ili je strategija i bila da Ukrajina propadne i da postoji opasnost od velike eskalacije sukoba u Ukrajini, ali da više informacija ne smije iznositi u javnost. Evo vidite, to vam je vijest sa Reutersa, tako da kažem, isključivo zapadnjačke mainstream medije koristimo. I on je rekao tamo na toj sjednici svog Vijeća za nacionalnu sigurnost, ne smijemo u javnost iznositi više od ovog što sam vam rekao. Upitan za komentar o svemu tome, češki premijer Peter Fiala je rekao Češka se sigurno ne sprema poslati nikakve vojnike u Ukrajinu, niko se ne mora brinuti oko toga i to su isto rekli i Poljaci i njemački ministar vanjskih poslova odbacio takvu mogućnost i njemački kancelar i pitanje je da li se moramo brinuti. Šta je sad ovo? S jedne strane da, s druge strane ne. Prateći stanje na ukrajinskom frontu, postalo je jasno da kijevska hunta, a tako je ne zovem ja, tako je zove jedan od najvećih intelektualaca Zapada, Peter Hitchens, nevjerovatno ime brata koji je bio grozan, ali on je stvarno čovjek koji je pošteni intelektualac, Britanac. Postalo je jasno da ta kijevska hunta, kako je zove Peter Hitchens ili kijevska mafija, koliko god milijardi dolara i eura se štampa i koliko god oružja i NATO instruktora i stranih plaćenika i obavještajne satelitske podrške dobiju, ne mogu pobijediti Rusiju. Prije nekoliko dana Ukrajinci su se u panici preko leševa svojih suboraca povlačili iz još jednog grada, bježali kroz onaj drvored iz te Avdejevke, koja je u zapadnim medijima prikazivana kao neki simbol ukrajinskog otpora, a u stvarnosti je bilo okupirani ruski grad iz kojeg je 10 godina maltretiran Donjeck. Kako sad ruski grad? Pa tamo je živjelo većinsko rusko stanovništvo, kao što, na primjer, u Bijeljini živi većinsko srpsko stanovništvo. I sad zamislite da neko uđe u Bijeljinu, na primjer, zauzme Bijeljinu, ubija dole u Bijeljini Srbe i iz Bijeljine gađa u Srbiju, ne znam, Loznicu ili negdje. Znači, to je otprilike bila takva situacija. Inače, da se vratim još na ovo, ako ste gledali snimke postoje na društvenim mrežama, kad još pred 10 godina Azov ulazi u Mariupolj i kako maltretiraju stanovnike Mariupolja da kažu slava Ukrajini i nijedan to ne želi izgovoriti. Žene, mlade, cure, starije gospođe, radnici, niko neće. Slično kao u Bahmutu, kijevska hunta, kako je zove Peter Hitchens, žrtvovala je 1000 ljudi ni za šta, za dojam, za utisak u zapadnim medijima. A ukrajinska vojska, odnosno ono što je od nje ostalo, na kraju se u kaosu razbježala, ostavljajući ne samo leševe, nego i žive vojnike. Evo vam snimke, direktno ovdje pratite kako bježe. Naime, oko 1000 Ukrajinaca se trenutno vode kao nestali. Da li su neki zarobljeni, vjerovatno jesu. Oni koji su preživjeli i pobjegli imaće noćne more, doživotno će sanjati Ruse. Evo, New York Times donosi izjave zapadnih dužnosnika, inače kad se te New York Times, Washington Post, oni se svi grebu za donacije, za pretplate, nevjerovatno kako zapadnjaci svaki dinar vam hoće uzeti. Kažu u New York Timesu da su na 100 ukrajinskih vojnika zarobljene, iako je Zelenski i njegovi ljudi su se licemirno izjavljivali da su se strateški povukli, New York Times piše da je bilo jako loše povlačenje. Iako su čak i neki naši vojnici koji su bili tamo na frontu smatrali da je Avdejevka neosvojiva, pala je jednom spektakularnom operacijom ruskih snaga kojom je spašeno na 1000 života, jer bi se ratovalo još mjesecima, možda i godinama. Znači, i života ruskih vojnika, i života ukrajinskih, i života civila u Donjecku. O čemu se radi? Ruska služba je našla jednu staru kanalizaciju iz vremena Sovjetskog saveza, ali ona bila, ta cijev je bila puna vode. Oni su, bez da ih Ukrajinci čuju, ispraznili tu vodu i napravili složen sistem za disanje. I onda prošli kroz te cijevi i došli Ukrajincima iza leđa. I tako Avdejevka pada. U modernom ratovanju povlačenje je postao jedan od težih manevara zbog topničke vatre, bespilotnih letjelica, zračnih napada protivnika. I onda su Rusi sa 3 strane okružili grad, Ukrajinci bježe, vidi se na ovim snimkama koje vidite ovdje, preko tijela razbacanih svojih suboraca po cesti uz jaku topničku vatru kojim ih Rusi tuku. Prema tome, 20 godina, dobro dao 20, ali sigurno više od 10 godina rađene utvrde, tuneli, mada jedno kratko vrijeme Avdejevka bila pala u ruke Rusa, armirano betonski bedemi, nakrcani, ko zna čime, NATO savjetnici, satelitska podrška, sve se to urušilo pred ruskim strojem. Naravno, ginuli su i Ukrajinci na 1000, ali za zapadnjačke gospodare kaosa uvijek je jeftinije da pošalju Ukrajince nego da kupuju metke. I dalje je ukrajinski život za njih jeftiniji nego metak. Novu liniju Ukrajinci će u budućnosti daleko teže braniti, jer više nemaju armirano-betonskih utvrđenja, ih imaju vrlo malo, ono imaju zemunice, rovove, a i teško će postaviti minska polja zato što su Rusi preblizu. Svako malo im probiju liniju, svako malo udare topništvom, helikopterima, avionima, tako da je sad puno teža situacija za Ukrajince i za one 1000 zapadnih vojnika i plaćenika koji se tamo bore. Ukrajinsku ofenzivu više niko na zapadu ne spominje, a pitanje je samo koliko će daleko ići Rusi na jednom frontu koji je dug 1000 kilometara, vidite ovdje na ovoj slici. To se još ne zna. Ono što znamo je da su ruske snage podijeljene u 2 ešalona. Znači, prvi ešalon i iza njega drugi koji se rotiraju, pa se kad se prvi ešalon odmara, drugi ešalon napada. A drugi ešalon služi kao pričuva ako recimo Ukrajinci i NATO pokuša probiti, a iza prvog i drugog ešalona vam je 50.000 vojnika. Medvedev kaže do kuda bi trebali ići. Kaže, hoće li to biti Kijev? Da, vjerovatno Kijev u nekoj drugoj fazi rata. I kaže, Odesa, vrati se kući. Mi u Ruskoj federaciji čekamo na tebe, Odesa, zbog povijesti ovog grada, ljudi koji žive tamo, jezika, to je naš ruski grad. I to je istina, Medvedev ovdje nije lago. Odesu su izgradili Rusi i dan danas u njoj žive Rusi. Sjetimo se paljenja Rusa pre 10 godina, onih strašnih scena kad su Azovci i navijači palili tamo ruske civile iz Odese. To je strašno bilo. Bez obzira na ovu retoriku Medvedeva, jer Medvedev očigledno glumi lošeg policajca, Putin kao malo boljeg, Reuters otkriva da je Rusija ponovo nudila prekid vatre, vidite ovdje vijesti iz Reutersa, znači ponovo su nudili zamrzavanje sukoba, ali je Amerika, odnosno ta duboka država koja stoji za Bajdena, to odbila. U toku bitke za Avdejevku Zelenski je smijenio Zalužnog, jednim Rusom sirskim, koji je Rus iz Vladimirske oblasti, koja je ruski od Moskve. Zalužni je također bio simbol ukrajinske borbe u zapadnjačkim medijama, iako njegova genijalna ofenziva nije crtu bojišnice pomakla ni za milimetar. Evo, meni baš Zalužni ne izgleda nešto pretjerano bistar. Ako je ofenziva neslavno propala, gdje su onda završile te silne milijarde dolara takozvane pomoći? To je kao da meni neko kaže pomoću ti protiv prvaka svijeta MMA, imaš 2 mjeseca da se spremiš za meč i da mi steroide i dopinge i svaki dan me trenira, on meni samo produžava agoniju. Jer ako ne uđem s njim u meč, neće mi se desiti ništa. A ako uđem, bolje je da odmah izgubim nego da imam malo snage, što više otpora pružim, dobit ću više batina. I bit će veće povrede, možda i smrtonosne. Iz perspektive zapadnjačke globalističke oligarhije, odnosno njenog vojno-industrijskog kompleksa, ofenziva zapravo nije ni propala. Kako nije? Građani Evropske unije i SAD-a su dali milijarde dolara svog novca za oružje koje je Ukrajini slala ta oligarhija. Prema tome, ofenziva je uspjela, jer cilj nije bio da se probiju ruske linije. To ako se probiju ruske linije dobro, ako se pobiju Rusi dobro, ali je cilj pljačkanje vlastitih građana. Desetine tisuća mrtvih Ukrajinaca su mala ili nikakva cijena za duboku državu. Evo, oni se u Washington Postu još rugaju kao novi sjaj dobijaju ti, nevjerovatno, ti sahrane Ukrajinaca. Zelenski i dalje čita tekstove napamet napisane od ljudi koji su punili svoje džepove pljačkajući građane Zapada, Ukrajinu gurnuo je rat, krvoproliće, bratoubilaštvo i nestanak, i kaže planiram veliki reset. Pazite ovo, veliki reset u državnom vodstvu, i to ne samo u vojsci, kaže Ukrajini treba svježa energija, izazovi, znači veliki reset, izazovi 2022. su drugačiji nego 2024. Stoga se svi moramo prilagoditi na nove stvarnosti. Ta woke zapadnjačka oligarhija, ona obožava izraze kao što su veliki reset, kao što je nova stvarnost, i to je, evo i on to koristi. Mesar Sirski, Rusko je desetljećima radio za NATO u Ukrajini, kojem su i otac i majka i svi u Rusiji, idealan je kandidat jer njemu ni ruski ni ukrajinski životi ne znače ništa. Sjetimo se kako je u Bahmutu ubacivo Ukrajince u mašinu za mljevenje mesa. Vidite ovu facu, on nema nikakve skrupule moralne. Ukrajina prema priznanju samo za Lužno, kojeg je ovaj Sirski zamijenio, već mjesecima, ako ne i više od godina, ima problema sa regrutacijom. Najgluplji su otišli dobrovoljno, pametni se ni silom više ne mogu otjerati. Evo, on kaže u ovom odvratnom tekstu za CNN, njegovom autorskom, CNN je prvo pisao danima da će Zalužni biti smijenjen. Onda je dao Zalužnom da napiše autorski tekst kao da će još 50 godina voditi ukrajinsku vojsku. Da li je to pisao Zalužni, ja čisto sumnjam. Recimo, po toj konstrukciji gdje on kaže da su dronovi napredovali da zastaje dah. Nijedan Ukrajinac tako ne priča, to zastaje dah, to su američke, hollywoodske fore, ali interesantno da za Lužnom zastaje dah od dronova, a ne zastaje mu dah od desetina tisuća mrtvih vojnika koji je gurno u slu. I evo za Lužni ovdje kaže da su morali koristiti nepopularne mjere. Evo vidite u CNN-u. Znači, prvo je nestalo dobrovoljaca, pa regrutiranih, pa nasilno regrutiranih, i postalo je jasno da je samo pitanje dana kad će neko od zapadnjačkih političara predložiti slanje evropskih vojnika na ukrajinski front. I evo nas sad u temi ovog predavanja, šta nas čeka u trećoj godini rata. Pomalo čudno, jer da je to baš Macron predložio, jer on nije dao neke pretjerane rusofobne izjave, ali ako pomnije pratimo geopolitička dešavanja, a ja ih nažalost pratim, ja to ne volim, ni geopolitiku, ni ništa od toga, ali moram pratiti zato da bi vama to iznio. U sjećanju nam je njegova izjava iz Trumpovog mandata da je NATO klinički mrtvac. To je u stvari bio vapaj, tu je on zazivao opstanak i jačanje te privatne vojske globalističke oligarhije, i taj primjer sad s Macronom pokazuje da se evropskim političarima, marionetama ne može vjerovati. Kaže, slušajte sad dobro, ovo je najvažnije, ne postoji konsenzus u ovoj fazi da se naše snage pošalju na teren, ali se to ne smije isključiti, kaže Macron. Učinit ćemo sve što možemo da Rusija ne pobjedi, Rusija ne može i ne smije dobiti ovaj rat. Na stranu to što su Medvedevi Rusi rekli, ako nas natjerate iz Ukrajine, bacit ćemo nuklearne bombe, to na stranu, ali, kaže, ne postoji konsenzus u ovoj fazi. Znači, u drugoj fazi će biti konsenzus da ljudi iz Hrvatske, iz Italije, iz Njemačke idu u Ukrajinu i tamo ginu. Evo, vidite, to je Guardian, znači Guardian od 27. pre 2 dana je to. Apsolutno su vam sve zapadnjački izvori. Ne trebamo se baviti Macronom, jer on igra ulogu korisne budale, on samo prenosi stavove svojih nalogodavaca. Jer ova izjava je samo jedan korak prema odluci koja je već donešena. To je klasična taktika globalističke oligarhije koju Noam Chomsky naziva postupnost promjena. Politika malih koraka i odlaganje. Mjera se najavljuje mnogo ranije, masa se polako privikava na ideju i onda je kasnije lakše sprovesti. Znači, ako je, recimo, premijer Srbije, na primjer, želi povećati struju, onda on kaže ministru energetike, znači on kaže ovako, mi ćemo povećati struju 10%, ali ti reci da će poskupljenje biti 50%. Onda ću ja izaći i reći da nema poskupljenja. Onda ćemo za par mjeseci, ti ćeš opet tražiti 50%, a ja ću dozvoliti 10%. To je to. Znači, politika malih koraka i odlaganja. Ili mali korak bi bio da prvo poveća 5, pa posle još 5. To se svi političari to rade. To ne rade samo na zapad, ovo su zapad majstor. I da je tome tako svjedoči sljedeća Makronova izjava. I ranije je postalo protivljenje svakom koraku, slanju raketa, ljudi su govorili dajte im samo vreće za spavanje i kacige. Znači, Makron kaže da su i ranije bili da se šalje oružje Ukrajini, pa smo se na kraju složili, pa ako su prvo slali samo vreće za spavanje i kacige, pa onda puške, pa onda topove, pa tenkove, na kraju će poslati ljude. To kaže Makron. Rusija ne gleda samo na Ukrajinu, nego i na mnoge druge zemlje, nastavlja Makron. Tako je on rekao da Rusija ima aspiracije da uzme cijelu Evropu. I sad, ajmo malo to analizirati. Klasičan društveni inženjering stvori problem, znači rušenje Janukovića, legitimne i legalne ukrajinske vlasti, dovedi kijevsku huntu, kako je zove Peter Hitchens, i onda ide reakcija je rat u Ukrajini, i onda se ti pojavljaš sa rješenjem. Slanje NATO vojnika u Ukrajinu, i to je interesantno, ne američkih. Znači, klasičan društveni inženjering. Ko je započeo ovaj prljavi rat? Zašto nismo stali na stranu demokracije protiv kijevske mafije, protiv kijevske hunte? Kaže Peter Hitchens u svom autorskom tekstu, evo vam ga ovdje, znači možete provjeriti, ovaj tekst gdje on 28. vrlo interesantno to napisao, odnosno 25. još je on to napisao, taj tekst, i ovdje sam stavio screenshot od 28. Znači, jedan najveći intelektualaca britanskih kaže ono što smo mi ovdje od početka govorili, da je kijevska hunta u stvari srušila legalnu i legitimnu vlast. Znamo da su snajperisti došli iz Gruzije i da su pucali na demonstrante. Kako Rusija gleda na druge zemlje, kako kaže Makron, evo da se vratimo, kaže Rusija gleda i na druge zemlje, ne samo na Ukrajinu. Pitanje je kako Rusija gleda na druge zemlje kad u 2 godine rata nije uspjela zauzeti ni cijeli sebi naklonjeni Donbas, gdje je rusko stanovništvo, veličine Hrvatske. To je kao da Srbija ne uspije zauzeti ni cijelu Republiku Srpsku u 5 godina rata u Bosni, na primjer. Znači, pogledajte ovo, ovo crveno vam je Donbas. Ni to od sve nisu uzeli. A gdje je ostatak Ukrajine? Pa trebalo im je 10 godina da uzme Avdejevku. Ili ajde, ako računamo 2 godine. A bitka za Avdejevku je trajala intenzivno od 10. mjeseca, znači listopada ili oktobra prošle godine, 4 mjeseca. Pa ako oni tim tempom grad koji je manji od Smedera uzimaju, pa kad će onda doći do Evrope? Neće to dočekati ni naši praunuci. Znači, laže. Političari koji predstavljaju države i manje od Francuske u ovakvim vremenima ratova nesigurnosti paze na svaku izgovorenu riječ. Jer samo jedna nesmotrena izjava može izazvati potrese na burzama i ekonomske krize. Prema tome, kad Makron ili neko sličan spominje slanje evropskih vojski u Ukrajinu, to nije loš dan, brzopletost, to nije samo prizivanje rata sa Rusijom, već pripremanje evropskih građana i njihovih marionetskih vlada za ono što je već negdje odlučeno, a znamo gdje. Ostali dužnosnici Evropske unije odbijaju takav scenarij, ali neki su nisu ni oglašavali, ali to je tek početak. Tako je počelo za sve. Očigledno, u prvoj fazi štafetnu palicu nosi Francuska, pa tako bivši partner francuskog premijera, ministar vanjskih poslova Francuske, huška u francuskom parlamentu. Kaže, moramo razmotriti nove akcije za podršku Ukrajini. Neke od tih akcija mogla bi zahtijevati prisutnost na ukrajinskom teritoriju. Ništa ne treba isključiti, to je i dalje stav predsjednika. A francuski premijer, evo ga ovdje, vidite da je to neki balavac. A onda vidimo kakve ljudi oni biraju. Uopće više nisu ljudi od integriteta kao što su bili nekad. I šta kaže taj partner od ovog ministra vanjskih poslova bivši? Ne može se isključiti nikakva dinamika, to je njihov tipičan ovo govor Vouk. Učinit ćemo sve što je potrebno da osiguramo da Rusija ne može pobijediti u ovom ratu. Ja vas opet podsjećam da je Medved rekao bacit ćemo atomske bombe ako nas istjerate iz Ukrajine. Washington Post piše da se na ukrajinskoj strani bori bar 20.000 stranih plaćenika. Znači, već do sad se bori 20.000 iz više od 50 zemalja. Navodi se, evo to je taj tekst, već su tamo, znači strane trupe Ukrajine, već su tamo, navodi se da u budućnosti mogu dobiti ukrajinsko državljanstvo. Pazite, države koja neće postojati u budućnosti. Kako? Valjda kad ih Rusi ubiju, dobiju posmrtni orden i državljanstvo bivše Ukrajine. Ali ne kaže, najvažnije u ovom tekstu se ne kaže, ko je poslao 20.000 stranih plaćenika i još važnije ko ih plaća. Kaže se da je ruska vojska do sad najmanje 50 američkih državljana likvidirala. Evo ovaj Britanac ovdje što je zarobljen, Marokanac i tako dalje. Francuske regularne trupe su već u Ukrajini, i britanske i poljske. Rusija to zna i ima dovoljno razloga da objavi rat i Francuskoj i drugim NATO članicama, ali se pod svaku cijenu trudi izbjeći takav sukob. Upravo ta popustljivost Rusa, to je ono što NATO smatra slabošću i paradoksalno pokušaj Rusije da izbjegne sukob povećava mogućnost izravnog, direktnog frontalnog sukoba Rusije i NATO-a. Baš ta ruska popustljivost, baš te stotine ruskih crvenih linija koje oni stalno prelaze i ispituju koliko medo može podnijeti. Prema tome, Macron pušta probne balone i kuha žabu, a žaba je stanovništvo Evropske unije. Stara i perverzna Evropska unija više se ni za šta ne može iskoristiti, osim da i sama završi u ruskoj mašini za mljevenje mesa. Tako smatra duboka država. Zanima me samo u koji će brigadi, pošto zazivaju evropske vojnike u Ukrajini, ratovat Macron, u koji Scholz, u koji Plenković, u koji Ursula, u koji Annalena. Baš me zanima u koje će oni ići brigade i njihova djeca punoljetna, recimo. Bar pola građana Evropske unije podržava rat u Ukrajini. Pogledajte ovdje njihove izvore. Evo, njihovi izvori kažu recimo u Švedskoj 50, Portugalu 48 i tako dalje. Malo je bolja situacija u Mađarskoj, Grčkoj, Italiji i Austriji gdje su građani skloniji pregovorima. U Francuskoj, Njemačkoj, Holandiji i Španjolskoj su pola-pola. 41% Evropljana, pazite ovo ludilo, rekla je da bi Evropska unija trebala povećati pomoć, a rekli smo kako je to pomoć, pod navodnike, Ukrajini, čak i ako Amerika prestane slati novac i oružje. Tu su vam sve izvori, možete provjeravati. Cirkus se nastavio i u Evropskom parlamentu. Vesna Ludovica Julija tuguje za Navalnim pred zastupnicima, kaže rat u Ukrajini je brutalan i prijetvoran. Pa koji rat nije bio brutalan i prijetvoran, pogotovo onaj koji je vodio NATO, recimo. Brutalan i prijetvoran rat je bio NATO agresija na Srbiju. Putin je ubio mog muža. Nisam baš siguran. I nakon toga su zlostavljali njegovo tijelo i zlostavljali njegovu majku, onda se javlja njegova majka i kaže ti si zla i mizerna osoba, prezirem te, 2 godine nisi vidjela mog sina, mijenjala si ljubavnike, nije te bilo briga za njega, a onda si požurila i u Minhen i u Brisel lešinarit na njegovoj smrti i kaže laž je da dali su tijelo, evo sad svi zapadnički mediji kažu da su Rusi dali tijelo Navalnog, a ovdje se javila nekakva taj jedan sramotni kao fact-checking sajt koji je rekao pa to možda nije glas njegove majke. Dobro, onda je možda glas majke od te koja je to napisala. Ubojstvo mog supruga je pokazalo da je Putin sposoban za sve i da se s njim ne može pregovarati. Čovjek konstantno nudi pregovore Zapadu. Ako stvarno želite poraziti Putina, čita ona, to je jedna agencija s 3 slova, nije BIA, koja je to napisala, morate postati inovatori i morate prestati biti dosadni. Pa ste vi ovaj govor. Ne možete ga poraziti misleći da je čovjek od načela koji ima morala i pravila. Jer Ursula, Annalena, oni svi su puni morala. Moj suprug nikad neće vidjeti kako će izgledati prekrasna Rusija budućnosti. I tu je bio aplauz, vidimo i ovu Biljanu Borzan, to je Srpkinja iz Hrvatske koji nisu dali da bude predsjednica SDP-a jer je Srpkinja, ali evo vidite kako se ona pohrvatila i poevropila i kako ona tu se isto ustala, ova skroz, tu iznad husband, što piše, ova što se digla i ona isto, što bi rekao Šojić, tapše. I sad ovi tapšu, frenetično, kakva Rusija bolje budućnosti? Pa kad je Rusija slušala Zapad, ja sam bio dijete i gledao sam dokumentarce tada iz Rusije koji pokazuju da je 40% ruske djece koje isto je u školu gladno. Pa ta Rusija je bila najveća sramota u tisućljetnoj povijesti Rusije. Prestanite biti dosadni, kaže Vesela Ludovica, kaže prestanite biti dosadni. Još jedna manipulacija, još jedan društveni inženjering, to je takozvana upotreba dječjeg jezika, to prestanite biti dosadni. Da bi se smanjila kritička svijest kod ljudi i da bi poruka snažnije djelovala na ljude, koristi se dječji jezik. Znači, ko poznaje manipulacije, hvala Bogu, u Vatikanu sam imao prilike to izučiti, to vam je klasika. Smrt Navalnog ostaje misterij. Zašto baš sad, nakon intervjua s Carsonom, kojeg ukrajinska služba nije uspjela ubiti po nalogu zapadnjačkih, nakon pada Avdijivke, podsjeća malo na Siriju, kad bi god sirijska hrabra vojska predsjednika Bašara al-Asada probila ISIL, onda bi na jedan put kao bacila nekakvo kemijsko oružje koje uopće nije imalo smisla. Nekako za masovno uništenje, neka djeca bi tamo plakala, kao na Kosovu, kad su ista djeca sjedila Albanac i Srbin u klupi, samo albanska djeca bi imala probleme. To su stare manipulacije. Zapadnjački mediji su požurili okriviti Rusiju za smrt Navalnog. Ja ne isključujem da je Rusija kriva, ali vrlo mi je indikativno da zapadnjački mediji, odnosno oni koji stoji iza njih, znaju šta se desilo u tisućama kilometara dalekom ruskom zatvoru na Arktiku, ali već 5 godina ne mogu utvrditi ko je ubio usred Amerike, usred Njujorka, u strogo čuvanom zatvoru sa maksimalnim osiguranjem, sa kamerom koja nije radila, Jeffrey Epsteina, koji imao spisak pedofila, političara, glumaca iz Hollywooda, tako dalje. To ne mogu utvrditi. Navalni je s godinama mijenjao i stavove na nalogodavce, počeo je kao neko koje je navodno pitanje da li on to vjerovao, ili su mu tako i rekli, mrzio kavkaske narode, koji je govorio da Rusija treba zajedno u istu državu sa Bjelorusijom i Ukrajinom, da je Krim Rusija, a onda je počeo kasnije govoriti da je on Ukrajinac. Znači, sve je promijenio i ljubav prema novcu ostala, on nije bio nikakav buntovnik, romantik, ni borac na pravdu, on u Rusiji nikad nije imao više od 3% podrške u cijelom narodu, a u Moskvi je, kad je u Moskvi izašao 30% ljudi na izbore, dobio 20 i nešto posto, to mu je najveći uspjeh. Znači, to je od trećine građana Moskve, od te trećine je petina glasala za njega. On je bio plaćenik koji je tražio desetine miliona € od engleskih organizacija obavještenih da sprovede novu revoluciju u Rusiji. Mi smo to gledali isto ovakve face, evo s ovim, ovaj čovjek koji ima rogove, plejbojeve zečice i takve razne nevladine organizacije. To smo isto gledali u Beogradu, to smo gledali u građanističkoj opoziciji, Marinika, Đilas, N1, Nova S, oni koji pljuju i vrijeđaju Malu Pavlinu, najslabiji od najslabijih na Kosovu, oni koji mrze sve srpskom, dokle ide ludilo njihovo. Pazite ovo, kažu oni, srpski nacionalisti će poludit kad vide šta Breskvica ima tetovirano na sebi. Ja rekao, šta ima tetovirano, možda veliku Albaniju, nemam pojma, šta? Ima tetovirana 2 roga. Sad ja nisam provjeravao, pa me nemojte držati za riječ, vidio sam ljudi u komentarima pišu, pa djevojka je valjda big, pa je stavila 2 roga. I zašto bi neko, kao, oni su htjeli povesti da ona sotonistica, pa čekajte, pa neki srpski nacionalisti nisu vjernici, imaju pravo biti ateisti, a Srbi, a na stranu na tu. Znači, kako su tražili, nisu znali šta da nađu toj djevojci, pa su prvo su pljuvali Pavlinu, a sad kad se Breskvica usudila otpjevati nešto nacionalno, sad je nastao problem. Želimo i puno sreće u Gnjezdu Orlovom u Zmijskom leglu, a to je sad druga tema. Znači, a uvijek isto, da li je to Srbija, da li je to Rusija, da li je to Gruzija, uvijek su iste metode, na kraju krajeva obojene revolucije su izmislili Srbi. Nažalost, jer Srbi imaju velike potencijale i za dobro i za loše. Za razliku od Navalnog, pravi heroj, pravi buntovnik s razlogom, Julian Assange, koji je razotkrio ratne zločine i brojne druge kriminalne i korupcijske prakse zapadnih zemalja, nije bio ničiji plaćenik. O njemu ne slušamo hvalospjeve u zapadnjačkim medijima, mada, evo, Ladislav Tomčić je stvarno napisao jedan lijep tekst. O njemu je napisao "Živimo u distopiji", u strogo kontroliranom svijetu. Samo da vam kažem, Ladislav Tomčić pripada prozapadnoj, lijevo-liberalnoj opciji u Hrvatskoj. Oni koji uspiju čovječanstvu ukazati makar samo na djelić neušminkane stvarnosti koja se krije pod talozima manipulacija izazvanih velikim riječima o slobodnom čovjeku i slobodnom svijetu, mogu računati da će im život biti pretvoren u pakao. Julian Assange nije ubojica poput lidera takozvanog slobodnog svijeta, koji su pod različitim ražnim izgovorima poslali vojske da razaraju zemlje Bliskog istoka. Assange stanovništvo tih zemalja nije s neba isporučivao demokraciju u obliku 100 tona avionskih bombi, a to su vidjeli i Srbi. On je tek uspio pokazati kako funkcionira ubilački stroj zapadne civilizacije i zato je osuđena propast, kaže Ladislav Tomčić. Novi list. Cilj takvi kao što je Navalni, kao što su ovi ovdje razne nevladine organizacije u Srbiji, nije nikakva borba protiv korupcije. Imate korupciju u Srbiji kogod hoćete, imate u Rusiji kogod hoćete, ali tamo nije cilj borba protiv korupcije, nego borba protiv države, protiv Rusije, protiv Srbije, a u tu svrhu se koristi korupcija, jer oni se kune u Europsku uniju, pa tamo je korupcija gotovo pa legalizirana. Naprimjer, novac iz Europskih fondova, i to je vam jedini razlog zašto bi Srbija trebala biti u Europskoj uniji, kad je već potpisala SSP, pa onda barem da ima koristi od evropskih fondova. Znači, novac iz tih fondova se preko kompleksnog niza agencija, tijela prebacuje podobnima. I onda vam se desi, evo kao ova, a to je ta ministrica iz Dubrovnika koja kaže da Srbija poseže za tuđim kulturnim vrednostima, a nju Evropska unija optuživa da je posegnula za tuđim novcem, da su radili nekakav 3D printer pa pokrali novac i tako dalje, a meni se javio njezin rođak i kaže mi smo bili Srbi katolici. Ono što je Julian Assange o ratu u Afganistanu napisao vrijedi generalno za sve agresivne ratove koje po svijetu vodi NATO pakt, pa tako i za rat u Ukrajini. Kao što smo rekli, njihov cilj nije pobjeda u ratu. Cilj je prenos novca od poreznih obveznika SAD-a i Evropske unije preko vojno-industrijskog sigurnosnog kompleksa u džepove globalističkih elita i njihovih marionetskih političara. A životi Ukrajinaca, Rusa, Palestinaca, sutra Poljaka, Njemaca, im vrijede onoliko koliko je recimo projektantu autoputa Beograd. Niš vrijedi život mrava iz mravinjaka koji se nađe na trasi autoputa. Znači oni ne mrze mase, niti ih vole. Njima su mase nebitne. Što je rekao Harari, njihov ideolog, nebitni ste. Milijardama ljudi nebitni. Ja mislim da je on nebitan. Ne znam složiti rečenicu ako mu nije naprijed napisana. Sjećam se kad je bio u Zagrebu, isto nije mogao složiti rečenicu, sav se treso. Ali dobro. Ursula von der Leyen kaže da rat s Rusijom možda nije neizbježan, ali nije nemoguć. Vidite kako kuvaju žabu. Rizike rata ne treba prenapuhati, već se na njih treba pripremiti. Zamislite vi to? Znači, ko da sad ja kažem čovjeku, pa slušaj, nije nemoguće da tvoja žena bude sa mnom. Ne trebaš biti paranoičan da će moja ona nešto imati, ali ne trebaš to ni potpuno odbaciti. Vidite kako to zvuči? Kaže, počinjemo s hitnom potrebom za ponovnom izgradnjom, popunom i modernizacijom oružanih snaga država članica Evropske unije. To kaže. Nema razloga zašto bismo toliko jasno vojno bili slabi od Rusije, kaže Tusk, pogledajte ga kakvi su to likovi, i stoga su povećanja proizvodnje i intenziviranja naše suradnje apsolutno neosporni prioriteti. Države EU moraju više ulagati u vojne projekte da bi u sljedećih 10-tak mjeseci postigli puno veće sposobnosti protuzračne obrane, proizvodnje streljiva i tako dalje. Dokument od 20 strana koji je kao slučajno izašao u politiku, ja vam tu iz politika, otkriva da Evropska unija prenamjenjuje obrambenu industriju u ratnu. Jasno je da briselski komesari marionete globalističke oligarhije polako Evropu mentalno i psihološki pripremaju za rat, uvjeravajući građane da je Rusija koja je u 2 godine osvajala grad manji od Smedereva, prijetnja za cijelu Evropu. Naravno da iza te agende koja će Evropu gurnuti daleko veću katastrofu nego što je bio Drugi svjetski rat ne stoji Macron, koji je žrtva pedofilije, nemojmo to zaboraviti, sa svojom profesoricom, to je kažnjivo zakonom što ona napravila. Niti on vraća vojne rokove po Evropi, ali stoji neko koji je iza Macrona. U Hrvatskoj, recimo, evo vidite ovdje iz hrvatskih medija, 25. i drugi, u 4 grada će se provoditi vojni rok, traja će 3 mjeseca, znači 3 mjeseca je dovoljno da se neko nauči i pogine u Ukrajini. Kaže, znači djevojke idu dobrovoljno, a muškarci moraju. U Hrvatskoj taj ured ili kancelarija, kako bi vi rekli, za raspolaganje s ljudskim resursima, već šalje dopise i traži odgovor od ljudi koji imaju čin, razna pitanja da popune i tako dalje. Za razliku od razmaženih bogatih Evropljana, Rusija i ruski narod su spremni za najveće krize i za ovakve sukobe. A bit će zanimljivo gledati kako će izgledati te kvir i metroseksualne brigade Evropljana koji budu išle u Rusiju. Rusija i dalje nakon svega pruža ruku Evropi. Putin je jasno i nedvosmisleno govorio da je Rusija, kaže, evroazijska zemlja, ali nemojte nas gurati prema Aziji. Međutim, mržnja te anglo-američke globalističke oligarhije duboke države na Rusiju je tolika da oni ne žele stati. Izgleda da u Evropskoj uniji više ni nema normalnih političara, nego samo marioneta, kojima napada na pamet, recimo, da Evropska unija bude jedan od centara, ne u multipolarnom svijetu, to je krivi izraz, jer mogu biti samo 2 pola, nego u svijetu sa više centara moći. Recimo imamo Indiju, Kinu, SAD, pa i Evropsku uniju, zašto ne? Ne. Oni samo pričaju o ratu sa Rusijom i spremni su žrtvovati milijone evropskih života. Umjesto da sami napuste NATO, oni sikću na Rusiju, a i dalje, pogledajte koje to licemire, kupuju energentne Rusije. Naprimjer, Austrija je pred 2 godine kad je počeo rat u Ukrajini, odnosno specijalna vojna operacija, rat je počeo 10 godina ranije, uvozila 80% svog prirodnog LNG plina iz Rusije, danas čak 98%. Pogledajte, ovdje su vam njihovi podaci koliko je to skočilo i najviše uvoze iz Indije. Recimo, jedna holandska tvrtka kaže ne može, znači Holandija ne može odbiti ruski plin zato što su Francuzi potpisali takav ugovor sa Rusima koji ne mogu raskinuti, a oni ne mogu s Francuzima. Znači, prave nas ludim. Znači, sankcije Rusiji se poput bumeranga vraća Evropskoj uniji, neki kaže da je Njemačka već sa $100 milijardi platila ovaj rat raznih šteta i po dalekoj većoj cijeni nafta se uvozi iz Indije. Znači, prvo Indija uveze iz Rusije, a onda Evropska unija iz Indije. Evo, britanski Independent kaže da je Indija postala najveći uvoznik ruske sirove nafte, povećala je uvoz za čak 140% u odnosu na 2022. kad isto povećavala. Evo, znači, sve imate njihove izvore. Možda bi pobjeda Trumpa donekle mogla relaksirati situaciju. On je sugerirao ne samo da ne bi pomagao Ukrajini, nego da ne bi ni branio druge NATO članice ako se nađu na meti i napad, jer ne plaćaju obranu. Ne treba imati iluziju o Trumpu, jer je njegova politika pogoduje ovakva američko vojno-industrijskom kompleksu, znači nije on savršen, ali čisto sumnjam da bi on nastavio rat u Ukrajini ili poticao baltičke zemlje da uđu u sukob s Rusijom. Biden, s druge strane, kognitivno uopće nije sposoban obnašati funkciju predsjednika. Međutim, Trump je samo 3 godine mlađi. Znači, nije ni Trump nešto puno mlađi, nije to onaj Trump od pre 20 godina. Ali Bidenov primjer pokazuje da američki predsjednik teško da išta donosi bilo kakve odluke. Sjetimo se da je Trump pokušao povući u svom mandatu vojsku iz Sirije, a mu je rečeno, gospodine predsjedniče, ovo neće ići, baviti se nečim drugim. I pre nekoliko dana, evo ga ovdje sa US Department of Justice, imate specijalan izvještaj Hurov o istrazi koja je službeno pokrenuta da se ustvrdi kako to da su tajni Obamini dokumenti završeni u Bidenovoj kući, u Bidenovoj kancelariji. Napravljena je analiza Bidenovog mentalnog stanja u razgovoru od 5 sati. Biden se nije mogao sjetiti kad je bio potpredsjednik u vreme Obame i nije se mogao sjetiti čak ni okvirno kad mu je sin umro, 2015. mu je sin umro. Znači nije čak ni tako davno. Zato ne čudi da je Putin u intervju sa Zarubinom prvi put komentirao američki izbor i rekao da je Biden bolja opcija za Rusiju, on je rekao to ironično naravno, kaže iskusniji, predvidljiviji političar stare škole. Putin se dotaknuo i intervjua sa Carsonom, sad saznajemo da ga je ukrajinska služba htjela ubiti, Carsona, i to na teritoriju Rusije. Nije bio pretjerano zadovoljan sa tim intervjuom, ali ipak se pokazalo da američki predsjednik može pričati 2 sata bez da čita sa papira. Biden ne može 2 minute. Biden je uvrijedio Putina, nazvao ga je, vidite ovdje kako, pa da ne čitam, na što je Putin odgovorio, evo zašto je taj, evo nam zašto mi je Biden bolji izbor. Izbori nisu samo u SAD-u, gdje će se Trump pokušati krajem godine 5.11. vratiti na vlast. 2024. je super izborna godina. 27 članica Europske unije bira novi parlament, Rusija ima predsjedničke uskoro, a parlamentarni izbori održavaju se u nekim od najmnogoljudnijih zemalja svijeta, Indija, Indonezija, Pakistanu, neki su već održale. Hrvatska, Rumunjska, Litva, Makedonija i Gruzija imaju i parlamentarne i predsjedničke izbore. U Hrvatskoj je super izborna, znači EU parlament, Hrvatski sabor i predsjednički. Azerbejdžan, Finska, Moldavija, Slovačka predsjedničke. Velika Britanija, Portugal, Belgija, Austrija i Bjelorusija parlamentarne. Nevjerovatno izborna godina. Na Tajvanu su već održani izbori, u Bangladešu, Butanu i tako dalje. U Aziji se održavaju Iranu, Južnoj Koreji, Kambođi, Mongoliji, Šri Lanki, u Africi u 10 zemalja, uključujući Južnoafričku republiku. A predsjednički u 7, 5 latinoameričkih zemalja, među kojima i Meksiko i Venezuela. Znači cijeli svijet, 54 izbora, to je praktično skoro 1/3 svijeta u 2024. U Rusiji 17.3. Putin želio svoj 6. mandat s više od 80% glasa, zato trebamo biti vrlo pažljivi, jer bi zapadnjačke službe klub 5 očiju mogo napraviti nekakav opet napad na Rusiju, nešto da Putinu malo smanji potporu na tim izborima. Glavna tema EU izbora biće poljoprivreda i sad dolazimo do druge najvažnije teme ovog izlaganja. Diljem Evrope mjesecima traju protesti poljoprivrednika. Traktori blokiraju ceste i gradove, malo se povuku pa se vrate i viču stop zelenom ludilu. Evo ovo je recimo u Poljskoj. Znači, o čemu se radi i da li je to povezano s tim slanjem vojske u Ukrajinu, evropske? Evropska unija ne odustaje od energetske tranzicije, takozvanog smanjenja stakleničkih plinova, a te plinove navodno proizvode poljoprivrednici, njihove krave koje, da prostite, vidite šta piše ovdje. Znači, kao što kaže buba švaba švob, imat ćete ništa i bit ćete sretni. Dakle, nema zelene agende, Green Deala, dok postoje poljoprivrednici i njihove krave koji su navodno krivi za 1/3 globalnih stakleničkih plinova. I ta agenda se želi prvo obračunati s poljoprivrednicama, a onda s ostalim građanima. Znači, i ostali građani ispuštaju ugljik. Ako idete, recimo, avionom, onda vidite da kad se kupuje karta, uvijek piše toliko ugljičnog otiska. Znači, zabrana putovanja, zabrana napuštanja kvartova, to već imate u Oksfordu. U Oksfordu ne smijete napustiti svoj kvart. Ako nemate neki dobar razlog, ima koliko puta možete godišnje napustiti. Zato se u gotovo svim zemljama Europske unije poljoprivrednici na ulicama bacaju jaja, gnojivo, đubrivo. Običan čovjek misli da ga se to ne tiče, a obični ljudi ne razumiju da ako poljoprivrednicima nametnu poreze na ugljični otisak, onda će poljoprivrednici proizvoditi manje hrane i ta manje će biti skuplja. A onda ćemo svi mi to osjetiti na cijenama hrane. Političari pokušavaju sad pred izbore u EU kupiti poljoprivrednike s ustupcima, ali to će trebati samo do kraja izbora. Jer onda kreću nove restrikcije, jer je taj Green Deal 2030. zacrtan i od njega nema odustajanja. Novi zeleni porezi, nove zelene odredbe, plaćanje poreza na dizel, stroga ograničenja emisije dušika, ugljični otisci i u konačnici potpuno uništenje evropskih poljoprivrednika i njihovih zločestih krava koje puštaju plinove iz dana u dan bit će samo gore. Cilj tog Green Deala je pretvoriti poljoprivrednu industriju u industriju s nula emisije štetnih plinova. Neto nula znači da vaše poslovanje ne emitira ugljik u atmosferu, ugljenik. Kako? Pa najbolje ako vas nema. Ako ne postojite, onda ne možete emitirati ugljični otisak. Evropska unija do 2030. traži da se 10% poljoprivrednog zemljišta izdvoji za nepoljoprivredne svrhe. Znate šta je to? 25% farmi postaje organsko, upotreba đubriva se umanji za 20%, a pesticida za 50%. Frižideri, automobili, sve što je potrebno da bi funkcionirali život na kakav smo navikli, a na kraju život sam. Sve to treba žrtvovati na oltar ovog zelene agende da bi malobrojna elita uživala u zelenom svijetu. Tehnološki gledano, ne postoji način da se 500 miliona Evropljana nahrani organskim uzgojem, kao što nije moguće da 500 miliona ljudi pređe na električna vozila, jer ko bi proizveo toliko struje, ko bi pregradio sve te kapacitete za pohranu, ko bi sadašnju strukturu osposobio za znatno veća opterećenja. Ja sam vozio njemački električni auto i nije mi se svidio. Prema tome, a da ne kažem kako u Norveškoj, kad je veća malo zima, kako crkavaju. Prema tome, dugoročna posljedica ove agende, te posljedice toliko strašne da ih se mnogi pribojavaju zamisliti. Ako poljoprivredni sektor upadne u krizu, uz već uzdrmani energetski, Evropu čeka gladi rat. I kaže Mateo Salvini, življeli poljoprivrednici čiji traktori tjeraju Evropu da odustane od besmislica koje su nametnule multinacionalne korporacije i ljevica. To kaže Salvini. Njemačka, koja je platila ogromno ovaj rat visokim energetskim troškom i tako dalje, dala, kao što sam rekao, 100 milijardi, Evropska unija ne može preživjeti pad njemačke ekonomije. I čelnica AFD-a, Alisa Weidel, kaže u Bundestagu, pazite vi ovaj govor, Njemačka je u dubokoj recesiji, zato nije odgovoran ni Putin, ni svijet, ni bilo kakva izmišljena globalna klimatska katastrofa. Ova nesposobna vlast jedina je odgovorna za nesreću u našoj zemlji. Pazite, ovo je Njemačka, ovo nije Srbija, ni Hrvatska. Danas stotine tisuća Njemaca dobivaju račune za grijanje, a ne znaju kako ih platiti. Normalni radnici, penzioneri, porodice, predstavnici srednjeg preduzetništva i slobodni radnici moraju se svake godine sve više i više ograničavati kako bi spojili kraj s krajem u Njemačkoj, kaže ona. Ali vi niti ne pomišljate da štedite, nego se častite novim helikopterima i flotom. Članovi vašeg kabineta troše mnogo novce na frizere i fotografe, Ana-Lena Berbok i drugi. Ministrica vanjskih poslova leti s velikom pratnjom po cijelom svijetu, dok si prosječan radnik ne može priuštiti ništa u Njemačkoj. Ne možete dobro upravljati Njemačkom i ne želite. Vi je uništavate, reći vam zašto, jer mrzite svoju zemlju, ova vlada mrzi Njemačku. Ta agenda nema nikakve veze sa zaštitom prirode, to je biznis, korporativni projekt, i to upravo suprotno, to je uništavanje prirode. Recimo, vjetroelektrane ubijaju ptice i šišmiše, vađanje retkih minerala za baterije, električnim autima, solarnim panelima, devastira okoliš. Vidjeli smo slike kako kad se vade litij. Za biodizel se uništavaju šume. I sad se postavlja pitanje, da li je glad programirani cilj globalističke okultne oligarhije? Niko normalan nije protiv zaštite okolišta. ali to nije isto što i Green Deal, što i zelena agenda, što i navodno globalno zatopljenje, danas ga uzovu klimatske promjene kad vide da je u pola svijeta hladnije nego ikad. Koliko je eksplozija na Sjevernom toku koju je napravio Zapad ispustila metana? Više nego 100.000 krava. Koliko je oružje koje se isporučuje ukrajinskoj NATO vojsci upredalo okoliš? Više od 100.000 tona pesticida. Jer uopće nije stvar novca, ako ima milijardi za antiruski ratni stroj u Ukrajini, onda ima i za poljoprivrednike. Kako to da onda nema za poljoprivrednike? Mada ja ne žalim evropske poljoprivrednike, znate zašto? Ako podržavaju rat sa Rusijom, red je da ga i plate. Red je da ovu zemlju u Ukrajini koju je pokupovala globalistička oligarhija, pa se sad prodaju jeftini i nekvalitetni proizvodi, pa ih Poljaci bacaju, pa su htjeli rat sa Rusijom. Osim toga, građane Europske unije masovno podržavaju antikršćanske vouk vrijednosti. Rasizam prema bijeloj rasi, mržnju na kršćanstvo, pogotovo pravoslavlje, rodnu ideologiju, sva ta ova slova plus, abortuse, legalizaciju droga, feminizam, a jedna od najvećih vrijednosti, već od svega ovog za Zapad, za zapadnjačku globalističku woke oligarhiju, je zelena agenda. Stanovnici Istočne Evrope, osim donekle Mađari i Srbiji, dalje živi u 1989. Ne videći dalje od rušenja Berlinskog zida i dan danas im ušima odzvanja ona predivna pjesma koja je bila laž, Wind of Change od Scorpionsa, to je za njih bio kraj povijesti i početak lažnog raja, evo ga ovdje. S druge strane, stanovnici Zapadne Evrope su u potpunosti okupirani od Amerike, čiju okupacijsku vojsku nazivaju NATO i samo klivaju glavom. Danas je jedna Kuba, slobodnija, intelektualna, prednija zemlja od bilo koje zapadnoevropske. Perspektive Evrope uz takve političari i takav narod čine se mračne, nikakva druga opcija osim rata sa Rusijom se ne razmatra, ni primirje, ni ne daj Bože suradnja s Rusijom, već samo rat. I šta nas onda čeka u trećoj godini rata u Ukrajini? Postoji scenarijom po kojem bi evropske vojske došle u Ukrajinu, podijelile u zone odgovornosti kao Njemačku, ali ne bi išle na crtu bojišnice sa Rusijom, niti bi izravno ratovale sa Rusima. Ideja je da evropska vojska oslobodi ono što je preostalo od ukrajinskog ljudstva, rezervne vojne snage, policiju, graničare, vatrogasce, rezervu tamo i tako dalje, i da onda svi ti mogu poginuti na frontu. I oni vjeruju da Rusiju čak ni na to ne bi, kad bi se i ta crvena linija prešla, da Rusija ne bi reagirala, ja ne znam bi reagirala. Znači, dok evropska vojska bude u Ukrajini, hoće li migranti sjediti mirno? Znači, sad smo došli do suštine. Šta je cilj ove manipulacije tog huškanja i guranja evropske vojske u Ukrajinu? Znači, kad budu Evropljani zabavljeni ratom u Ukrajini, da li će migranti sjediti mirno ili će nahrviti u Evropu? Znači, migrantska agenda. Je li rat u Ukrajini baš to? Preusmjeravanje pažnje sa Green Deala i migrantske agende. Znači, dok oni budu ratovali sa Rusijom, dotle će evropski političari provesti ove restrikcije poljoprivredne i gurnuti Evropu u nestanak. Povijest se ponavlja, opet će Evropa radosno jurišati na Rusiju, Kazari, Mongoli, teutonski vitezovi, Poljaci, Turci, Francuzi, Njemci, idioti nikad ne nauče. Uvijek se desi isto na kraju. Treba biti svjestan činjenice da je Rusija za sada aktivirala manje od 20% svojih vojnih potencijala, da je vojna industrija krenula s proizvodnjom novim tehnologijama, evo ovaj strašan, vidite ga ovdje na slici, Geran 2, ubica ovako izgleda kao neka dječja igračka. Uočljive su dve konstante. Rusija je ekonomski, vojno, politički sve jača, Ukrajina praktično ne postoji, Evropska unija trpi ozbiljne posljedice, a čak i sada ima ozbiljnu unutarnju krizu, sjetimo se šta se dešavalo na granici Teksasa. Iako ratuje sa više od 50 zemalja, Rusija je začudno danas stabilna od SAD-a i Evropske unije. Poljoprivrednici ne blokiraju ruske putove, nego francuske i njemačke. Naoružani ljudi nisu na granicama ruskih federalnih okruga, nego američkih saveznih država. Putina kao cara dočekuju bogatim arapskim državama, gdje njemački kancelar pola sata čeka na aerodromu kao običan građanin da uđe u zemlju. A Rusima su tamo avione digli, one boje. I šta je tu još interesantno? Saudijska Arabija je toliko moćna da može jednim potezom mijenjati svijet. Sjetite se da je jedan od glavnih razloga rušenja Sovjetskog saveza bio što je Saudijska Arabija namjerno stavila nisku cijenu nafte. A sad neće. Kad bi stavila namjerno sad nisku cijenu nafte, onda bi Rusija bila velikim problemima. Sad Saudijci i Ujedinjeni Arapski Emirati drže krilo, kao i Turci, kao i neki drugi Rusi. Putin je nedavno letio u moderniziranom strateškom bombarderu Tu-160M, koji može nositi nuklearno oružje. Zapad ga zove Black Jack, jer oni imaju takva imena za sve ruska oružja, svoja kodna. Pokušaj vraćanja na granici iz 1991. rezultirat će samo jednim, totalnim globalnim ratom sa Zapadom. Hoćemo li imati hrabrosti da spasimo tisućljetnu zemlju, kaže Medvedev, odgovor je očigledan. To čisto da znamo. New York Times, pozivajući se na aktualne bivše i sadašnje američke visoke dužnosnike, piše da su američke službe upozorile Kongres, ali i američke saveznike u Europi da je Rusija postigla konkretan napredak u razvoju novog kozmičkog oružja koji može uništiti sve američke satelite komunikacije, vratiti američku vojsku i NATO u kameno doba. Evo vidite šta piše New York Times. Kaže da Amerika nema u ovom trenutku oružje koje može parirati ovom ruskom. Kažu da je to nuklearno oružje i ipak tu priču treba uzeti sa zrnom soli i Rusi i Amerikanci rade već 50 godina na kozmičkom oružju, odnedavno i Kinezi. Međutim, da li su Rusi razvili to oružje, da li ga već imaju, ili je to stara američka podvala o ratovima zvijezda, kad su krenuli ratove kao zvijezda sa Rusima, Sovjetima, pa su Rusi tu trošili jako puno novaca, što isto je bio jedan razlog za propast Sovjetskog saveza. Evo vidite kad je Reagan pričao o tome u Tajmu, ali tad je to bila predstava za Ruse, a ovaj put izgleda za zapadnjačku javnost. Ono što sam siguran da Rusi na svoje braće Ukrajince ne bi bacili nuklearne bombe nikad, ali za Evropu ne bih stavio ruku u vatru. Rusi su jednom ratujući baš sa Francuzima spalili Moskvu, pa gdje neće Pariz, Berlin ili London ako bude trebalo. Prva bi nastradala evropska vojska, Ukrajina bi dobila jednu taktičku nuklearku, a onda vjerovatno i Poljska, a onda vjerovatno i Njemačka. Šta kaže Marine Le Pen? Predsjednik predstavlja egzistencijalni rizik za 70 miliona Francuza. Znači, Macron svojim izjavama s početka. Kaže, rečeno im je da je to interes čovječanstva da Francuzi šalju tamo vojsku. Ali koje je to božansko pravo koje je Francusku učinilo vojnikom svake pravedne stvari u svijetu, dok jedna globalna imperija koja postoji, jedina, Amerika odbija učiniti isto, kaže Le Pen. I onda ovaj francuski premijer, kaže, bivši dečko od ovog ministra, u stvari bivša valjda djevojka od ministra vanjskih posla, odmah skočio, čekali ste prvu priliku da posjetite ljude na svoju pravu lojalnost, kao vi ste i agent Putina, to kaže. Vi ste vojnici Putina. On inače čim je izabrane rekao da mu je glavni prioritet ponovo naoružavanje Francuske. Tako i Plenković govori o ovim možemo, moramo, koji su potpuni anti-Rusi, da stoji Rusija iza njih, to vam je sport na zapadu, krivi Rusiju. I šta kaže Borelj sa svog osobnog ličnog bloga, evo vam ovdje link pa ko hoće nek provjeri, kaže ako se trenutačne globalne geopolitičke napetosti nastave razmijati u smjeru zapad protiv ostatka, postoji rizik da će budućnost Evrope biti sumorna. Era zapadnjačke dominacije doista je definitivno završila, kaže Borelj. Iako je to teoretski shvaćeno, nismo baš izvukli sve praktične zaključke iz ove nove stvarnosti, vole tu riječ nova stvarnost. Dakle, gledajući sve ove sukobe, mogućnost slanja evropskih vojnika, ja ću podsjetiti Hrvate i sve NATO zemlje da učestvuju u ratnim zločinima kad NATO gađa Belgorod i ubije djevojčicu. Za to su odgovorni i Hrvati, pošto su Hrvati u NATO, iako ih niko nije pitao, vjerujem da ne bi ni prošao referendum za NATO da je u Hrvatskoj bio, ga nije bilo, kao ni u Crnoj Gori. Dolazi vrijeme u kojem bi možda trebalo razmišljati u kupovini zemlje na Pacifiku, na Fidžiju, Samoji, Vanuatu, daleko od svega, ako se i tamo uspijemo sakriti. Hvala.